26. sednica Skupštine opštine Knjaževac počela je, reklo bi se, uobičajenim predlozima predstavnika opozicije za dopunu dnevnog reda, odnosno polemikom izazvanom tim povodom. Predlažem da 10. tačka bude informacija o izgradnji platoa pored Doma kulture, jer u narednoj tački koja je na dnevnom redu se baš ne vidi kako ide dinamika plaćanja, dinamiku izgradnje vidimo, mada smo imali obećanja drugačija, pa nije loše da neko iz vlasti nama objasni kad će biti radovi završeni. Mali troškovi proslave i obeležavanja dana opštine Knjaževac ne bi bili ništa čudni da i sami ne znamo, a i mnogi od vas su bili prisutni na koktelu koji je organizovan ovde u Domu kulture, a i mnogi su bili prisutni na drugom delu proslave, odnosno na svečanom ručku u restoranu Mali predah. Jednostavno, mene interesuje zašto u ovom odgovoru na moje odborničko pitanje nisu navedeni i ti troškovi. Zahvaljujući dobroj saradnji sa privrednicima, ovogodišnji ručak o kome pričate i ovogodišnji koktel je upravo sponzorisala firma Džervin, tako da opštinu Knjaževac i opštinski budžet i građane opštine Knjaževac nije koštala ni jedan jedini dinar. Predlažem da pod brojem 1 uvrstimo u dnevni red informaciju predsednika opštine o dešavanjima u Kalni 15. augusta prilikom primopredaje ambulante. Građani koji su bili nezadovoljni i koliko je to trajalo i to ime što nije došao predsednik mesne zajednice koji im je nametnut i zato što to još uvek nije u funkciji su postavljali naravno određena pitanja. Ti građani su na najgrublji mogući način bukvalno izbačeni sa tog sastanka. Govorim o vlasniku kafane Bolji život, koji je prvo bio verbalno izvređan od strane predsednika opštine, a nakon toga ga je telohranitelj udario, izbacio napolje i pretio da će ga zapaliti. Vaše političke opcije su preuzele odgovornost za zdravstveni centar. I sad vi nama imputirate to zašto se tamo ljudi, zašto se ne koristi najbolja ambulanta u Srbiji seoska. Pa zato što ste nesposobni da organizujete te preglede. Prvo to. Drugo, tamo nije bio sastanak sa građanima, pa su neki vređani. Tu su bili neki ljudi koji su došli, mi smo ih sve pozvali da vide kakav objekat smo im ostavili i gde će od sada da budu pregledavani i kako će da izgleda njihov ambulant. Ljudi su ušli potpuno oduševljeni, svi sem jednog čoveka koji je tu sve vreme nešto dobacio. S kim se on svađao, šta je radio, pokušavao je da mene isprovocira, verovatno politički instruisan od ovih koji sada pokušavaju da zaštite, okrenuli smo se i otišli. Kakvi telohranitelji, o čemu pričate, zašto izmišljate tako, gde ste mene viđali, kome viđali, zar mislite da meni treba telohranitelj? Iako su najavili podršku odluci o utvrđivanju broja dece u grupama u vrtićima, odbornici opozicije imali su primetbe na, kako kažu, nezakonit upis dece. Da li je normalno da neko iz rukovodstva opštine potpuno kao nenadležan i nekompetentan odredi da upis u predškolskoj ustanovi nije vršen u skladu sa propisima i sa zakonom? Ko je to nadležni organ utvrdio? Nijedan. Nasuprot tome, svi nadležni organi i ministarstva i države su utvrdili da je tamo sve što je rađeno, pa i vezano za upis, rađeno upravo u skladu sa zakonom. Zašto smo mi to radili? Pa zato što nam stalno dolaze roditelji koji se žale. Nismo mi roditelje zvali da dolaze, nego su roditelji dolazili sami kod nas da traže vezu da upišu dete u predškolsku ustanovu. Nova polemika usledila je tokom rasprave o izvršenju budžeta, konkretno u delu koji se odnosi na finansiranje Sportskog saveza. Utrošak budžetskih sredstava u Sportskom savezu je prikazan crno na belo. Pozivam opet člana opštinskog veća da ospori bilo koji od mojih argumenata. Vi ne znate kako funkcioniše uopšte Sportski savez. Ne znate koliko ima ljudi u Sportskom savezu, koliko ima
sportista, čime se sve bavi sportski savez i šta sve plaća. Iako ne u direktnoj vezi sa dnevnim redom, i rad nekadašnjeg rukovodstva zdravstvenog centra izazvao je sukob mišljenja. Ono što sam ja uradio za opštinu Knjaževac neću to raditi nikad. Ono koliko sam ja donao, ono je zdravstveni centar, to je bilo preko 2 miliona evra, vi to možda sanjate o tome samo. Meni je lično kao odborniku ovom i prethodnom diskusijom zaista povređeno dostojanstvo. Mislim da je neophodno da jednom počnemo da stojimo na zemlju i da pričamo ono što je istina. Odbornici su razmatrali i izveštaj o realizaciji programa poslovanja javnog preduzeća Sportsko-turistički resursi za prošlu godinu. Na sednici je usvojeno rešenje o davanju saglasnosti na odluku o odobravanju zaduživanja javno-komunalnog preduzeća Standard uzimanjem kredita, a ni poslednja tačka dnevnog reda u vezi direktora Doma zdravlja nije prošla bez polemike. Svi smo imali prilike koje je hteo da čuje od aktuelnog ministra zdravlja da podele kod zdravstvenih centara u opštinama ispod 50.000 stanovnika neće biti. Još uvek je na snazi postojeći zakon koji nas obavezuje na neki način da imamo strukture koje treba. Usvajanjem rešenja o imenovanju VD direktora Doma zdravlja, odbornici su završili sednicu Skupštine opštine Knjaževac.